Društvo upravo su svi o nekoj igri. Neku kobajagi igri. Su. Ovako ide. Može da nađeš cilj, a da ne upadneš u fotu. Vidim da li sam uspeo. Uspeo sam. Drugi nivo. Da se uspeo. Uspeo sam. I poslednji nivo. Beži ruku. Da se uspeo. Uspeo sam. I to je bila igrica Kobajagi. Pritisnite na subscribe i pratite nas. Možete ozirati moje videe.